Lične fotografije omogućavaju nam sećanja na prošle događaje. Umetnički projekat Vladimira Perića, Fotoarhiv Muzeja detinjstva, predstavljen u Muzeju primijenjene umetnosti, čuvar je kolektivne memorije. Te fotografske uspomene su preuzete, nisu lična priča, kaže autor izložbe. Izložba Vladimira Perića, Preuzete uspomene, Fotoarhiv Muzeja detinjstva, nastajala je dugogodišnjim prikupljanjem odbačenog ili izgubljenog anonimnog fotografskog materijala, najčešće po buvljacima. U ovom projektu Vladimir Perić spaja svoje strasti prema fotografiji i kolekcionarstvu. Sve što je moguće videti na izložbi je bilo nekako predodređeno za nestajanje. Zapravo, ljudi koji su došli u posed toga jednostavno nisu pokazali zainteresovanost da to zadrže. Tuđe uspomene koje su na ovaj način sačuvane podstiču naša lična sećanja koja su potpomognuta svetom predmeta, poput igrački, jelke, mašne u kosi ili najlepše haljine. Fotografije su i sortirane po rekvizitima. Nostalgija je bitan element, a vreme je esencijalna materija u delu Vladimira Perića. Kaže da na ovoj postavci postoji jako puno akumuliranog vremena. Izmirio je razne epohe. Ništa nije bilo toliko bitno koliko da se svi ovi neznanci zapravo udruže na jednom formatu i da daju jednu novu vrednost. Fotoarhiv Muzeja detinjstva trenutno možete posetiti u Muzeju primenjene umetnosti. Želja tvorca ove neobične umetničke institucije, fiktivnog muzeja detinjstva, jeste da se jednoga dana 2016. godine cela njegova zbirka smesti i izloži u jednom stvarnom prostoru.